Monstruozna prevara veka, Viktorija Mitrović presekla. Rodit će dijete, zadrugari zgroženi i besni na porodicu Osmakčić. Zadrugari šokirani monstruoznim potezom porodice Osmakčić. Sinoć je zadrugarima saopšteno da je otac Marka Osmakčića lažirao svoju smrt kako bi izvadio sina iz realitija. Oni sigurno i dalje imaju neke planove. Ne zanima me ko je kriv. Njima na dušu ide. Neću da pričam ovdje o doktorima. Ustala je Viki. Dija, kakvi su zakoni u Švajcarskoj? Pitao je voditelj. Tamo su žene jako zaštićene. Ona nije udata, tako da ne može da ima pravo ni na šta. Ja sam sa njim pričala, nisam u šoku. Njegov prijatelj i ja imamo zajedničke prijatelje. I on je rekao da se niko ne igra sa njegovom porodicom, rekla je Dija. Ja se obraćam svojoj porodici, ja sam zakazala abortus sutra. Tako da vam je to sahrana. Ja vam sad javno kažem da ću dete roditi. Meni Švajcarska nije potrebna. Imam dovoljno štićenika. Meni ne treba niko da ga plaćam, rekla je Viktorija. On je ovdje rekao da sa njegovoj bliskoj osobi desilo isto i onda je rekao da su to začas završili. Marko mi je rekao da se njegova majka kurvala. Meni je Marko rekao da je zato bio privržen ocu. Zato se ja činim kao da sam ženomrzac, to mi je Marko rekao. On je ovdje pričao najmonstruoznije stvari. On je Ani isto prijetio sa ocem, rekla je Sandra. Da rodi dijete monstrumu. Kome? Toj devojci treba pomoć, rekao je Miki. I sad mi da kažemo njoj da abortira jer nije spremna psihički i nije joj pažnja adekvatna. Pitaj nekoga, razgovaraj sa nekim sa kim treba. Koje stvari ljudi rade kada dođe do neželjene trudnoće, dodaje car.